Ako bih vam rekao da je Srbija danas jedan od lidera u Evropi i svetu, i to u oblasti od životnog značaja, verovatno biste se zakašljali, zagrcnuli, osjetili propadajući bol u grudima i ispljunuli nešto tamno, gusto i zlokobno. Pogotovo ako ste napolju na vazduhu i dišete. Beograd već duže vreme zauzima visoke pozicije na top listama najzagađenijih gradova sveta, a pošto se decentralizacija nekako najbolje sprovodi u oblastima trovanja, gušenja i smrada, užasan je vazduh i u Nišu, i u Valjevu, i u mnogim drugim gradovima Srbije. Dakle, definitivno kao nacija imamo problem sa vazduhom i tu ne mislim samo na promaju. Zašto nam je ovako grozan vazduh i ko je glavni trovač? Pitamo Marka Vujića iz Centra za ekološku politiku na Fakultetu političkih nauka. Marko, dobroveče. Dobroveče. Marko, konkretno, ko nas truje? Mislim, izuzev Informera i Srpskog telegrafa. Kad se pitanje ovako subjektivno postavi, onda uvek mogu subjektivno odgovor. Ja verujem da bi zamenik gradonačelnika, često ga pominjete ovde, Goran Vesić možda za jednog od najvećih trovača naveo Zorana Kesića. Slažem se. Ali za nas preostalih 7 miliona građana, računajući Vesića i Kesića, najveći zagađivač svakako jeste nešto što se zove neodgovornost. Neodgovornost pre svega našeg energetskog sistema i neodgovornost ekološke politike, ako ona uopšte postoji na nivou Republike Srbije. Naime, mi pretežnu energiju, pre svega struju dobijamo na niskokalorični lignit, dakle sagorevamo ga u termoelektranama. Velika količina je potrebna za malu količinu energije, a zagađenje je enormno. Također treba dodati individualna ložišta kao drugi aspekt ozbiljnog zagađenja. Nažalost, naši najsiromašniji građani sagorevaju tu sve što stignu. Neki ugalj koji je najmanji ugalj, zapravo ima svega tu i jalovine, ima i blata, zemlje. Također je emisija štetnih materija iz takvog sagorevanja izuzetno opasna, čak i kancerogena. I na trećem nivou treba navesti saobraćaj koji tu minornog učinka u ukupnom zagađenju. Dakle, pre svega jedna ozbiljna sistemska neodgovornost nas truje i nas zagađuje. Doćemo kasnije i do saobraćaja, ali Marko, individualna ložišta, pomenuo si, moraju da lože, da se individue ne bi smrzle. Termoelektrane moraju da rade kako bismo imali struje i mogli da upalimo ove reflektore dok razgovaramo, da nas gledalci ne bi gledali u mraku. To bi bilo suludo. Ali kako se barem smanjuje zagađenje? Zašto se, recimo, ne stave neki filteri na odžake? Da li bi to rešilo problem? Ja sam genije. Niko se nije setio toga nikada. Ima element ingenioznosti, ali u prethodnom delu možda tog pitanja, mrak. Mrak nije tako loša ideja. Ja ću navesti bar tri aspekta. Jedan je čisto ekološki. Prvi, u mraku se ne vidi ko krade, ko stavlja ruku u čiji džep. Mislim da bi to nekim u Srbiji izuzetno odgovaralo. Drugi je čisto ekološki razlog. Ako je mrak, dakle nema svetlosti. Ako nema svetlosti, dakle ne koristimo struju. Eto, čiste ekološke dimenzije. I treći nivo, rešili bismo nešto što je akutni problem Srbije, a imali smo i ministarku u prošlom sazivu vlade, negde smo i zaboravili, koja se bavila problemom demografije. Dakle, mrak rada uveća u 4 sata do 6 ujutru. Mislim da bi populacija bila nešto veća. Vidim kuda ovo ide. Dakle, vraćanje u kameno doba. Tako je. Šalo na stranu, zaista daleko bile te 90. i one restrikcije struje koje se sećamo mi srednji generaciji, nešto stariji gledalci, verovatno. I daleko bili ovi crni tuneli u kojima se danas nalazimo, ekološki tuneli. Dakle, definitivno filteri jesu dobro rešenje, ali negde stičem utisak da u Srbiji nivo ekološke modernizacije koji je bio u Evropi aktualan 70. i 80. godina, tiče se filtera na termoelektranama i dalje neki vid raketne nauke, slobodno mogu reći. Dobijamo oprečne informacije. U Kostolcu tobože postoji sistem za odsumporavanje od 2017. godine, ali on i dalje ne funkcioniše. Prosto merenje nam pokazuju da je 7 puta veće zagađenje od dozvoljnog i dalje. Termoelektrana Nikola Tesla u Obrenovcu, imamo instalaciju postrojenja za koje znamo da nas je do sada koštao 167 miliona evra, da će izgradnja trajati 3-4 godine. Isprobavanje, šta god to značilo, rada još godinu dana, tako da 2026. možda i vidimo šta smo kupili i kakav je rezultat toga. Dakle, definitivno filteri jesu rešenje, ali rešenje koje je trebalo da implementiramo mnogo ranije. E, sad saobraćaj. Predsjednik Vučić jednom je grdio građane kako svi voze automobile, truju vazduh, a onda se žale na mala primanja i nizak standard, pa odakle vam onda automobili? Ja bih rekao Vučić, da parafraziram. Da li bi se smanjilo zagađenje ukoliko bismo svi počeli da vozimo bicikle kao Kinezi ili ako već automobile da ih vozimo u leru kad god može? Ja sam ekološki genij, majke mi. Možda, ali još i bolje ako je isključen motor i onda na gurku prosto. Na gurku, tako je. I nizbrdo može i bez gurke. I utiče na fizičku spremu građana. Apsolutno, povećamo zdravlje građana i generalnu spremnost. Opet kažem, šalu na stranu, bar
dva elementa ovde ne odgovaraju istini. Prvi je negde hiperbolisanje uticaja saobraćaja ukupno zagađenju. Da. Saobraćaj učestvuje sa svega 7% zagađenja na nivou Republike Srbije. Dakle, čak i da za 50% smanjimo zagađenje sfere saobraćaja, ukupno zagađenje će biti smanjeno za 3-3,5%. To je jedan princip, kako ja to često nazivam, ekološke kozmetike. Dakle, ne gađate zaista pravi problem, a termoelektrane i individualno ložište jesu problem, već gađate tu neku kozmetiku gde se prikazuje prosto građanima da se nešto radi. Drugi nivo, da kažem, netačnosti, neistine je prikaz da imamo više automobila danas nego što su imali ranije i da je to zapravo posledica našeg BDP-a, odnosno naših plata i LT primanja. Nažalost, to samo u brojkama odgovara istini. Mi smo svakako više automobila u Srbiji imali i 95. godine nego 1980. Je li tako? To je negde logičan civilizacijski tok. Reč je pre svega o tržištu. Tržište generiše nešto što se zove cena i cena automobila u Srbiji je neuporedivo niža nego danas. Srbija je danas postala, ovo je jako bitno ekološki, da isteknemo groblje iz jedno đubrišta automobila iz zapadne Evrope. Sve što bi inače u Evropi išlo pod presu, kod nas dolazi, uvozi se, tako da građani za relativno mali novac mogu kupiti, može se reći, olupine, ali ipak automobile koji nas prevoze od tačke A do tačke B. To je razlog zašto imamo više automobila na našim putima, a ne blagodet građana. Poglavlje 27 pregovora o članstvu u Evropskoj uniji odnosi se na zaštitu životne sredine. Šta misliš da će se desiti pre? Otvaranje tog poglavlja ili zatvaranje naših disajnih puteva? Poglavlje se otvara negde u ritmu one pesme i dinamici one pesme Željka Samardžića u oktobru, biće u novembru biće u decembru, uvek je ona naredna godina kada poglavlje otvaramo, ali mislim nema vremena za tu priču oko samo poglavlja. Što se tiče samog pitanja šta će pre, nažalost, disani putevi mnogih naših sugrađana su odavno zatvoreni. Prema podacima Svetske zdravstvene organizacije preko 6.000 ljudi godišnje premine od zagađenog vazduha u Srbiji. Tragičan podatak. Tragičan podatak, podatak koji nažalost ne alarmira nadležne. Dakle, ajde poredimo, gledaocima će biti jednostavnije. Od korone u 2020. je preminulo do sada 1000 i nešto naših sugrađana. Svake godine preko 6.500 umire od zagađenog vazduha, a da nijednu meru nismo sprovali. Dakle, imamo koronu 365 dana, nekako je, čak i gajimo, čini mi se, u nedrima, a da ne reagujemo ni sa jednom ozbiljnom merom u ovoj oblasti. Upravo si pomenuo pandemija koronavirusa. Ukoliko ćemo tražiti već neke dobre strane te pošasti, uticala je da veliki broj ljudi danas nosi maske. Pa je li u tom smislu nastavak pandemije u stvari spasonosno rešenje za problem zagađenog vazduha? Imamo maske, šta nas briga? Znači da, ako je maska jedini uslov da budete šampioni u nečemu, a vidimo da predsednik i mandatarka insistiraju da budemo lideri u regionu, šampioni u Evropi. Moramo. Postoji jedna disciplina koja se zove zagaditi najviše vazduh iz svojih termoelektrana. Srbija je na tom evropskom prvenstvu, za razliku od fudbala, visoko plasirana i to ne visoko, nego najviše. Na prvom mestu smo tu. Ovo takmičenje organizuje Evropska energetska zajednica i tu smo suvereno na prvom mestu. Jedino Bosna i Hercegovina prete tu sa druge pozicije, ali dišu nam za vrat. Međutim, mislimo da ćemo ovu godinu privesti takođe na prvom mestu. Kraju i narednu godinu, ukoliko nastavimo ovim tempom. Ajde, daj Bože, u nečemu bar da budemo prvi. Eto, u tome jesmo, nažalost, i zajedno sa Bosnom i Hercegovinom i Severnom Makedonijom zagađujemo iz termoelektrana više evropski vazduh nego sve zemlje Evrope zajedno, njih 46-7 preostalih. Gledaoci kod kuće pevaju, ne pevaju, kašlju. Marko, hvala ti za kraj, kao što su naši gledaoci uvek navikli. Idemo na tri katastrofalno grozne ekološke činjenice. Vreme sad. Da li je tačno da se u Srbiji prečisti samo 5% otpadnih voda? Ostalih 95% izliva se direktno u reku. Što bi se reklo u onoj pesmi Beograde, Beograde, na ušću dveju fekalija avale? U Beogradu situacija je još gora 100% naše kanalizacije, izlijemo direktno u Savu i Dunav. Dunav nigde nije zagađen, od Švarcvalda do Crnog mora protiče kroz 10 zemalja kao u svom toku pored Beograda i to je jedan sramotan podatak za nas kao građana i za republičku vlast i gradsku, naravno. Kod nas nije baš na lepom plavom Dunavu. Daleko od toga, nažalost. Nećemo definisati boju. Da li je moguće da je za cijelu 2019. godinu u Beogradu naplaćeno samo, pazite, 20 kazni za nečišćenje izmeta za kućnim ljubimcem? Pa 20 nečišćenja imaš samo u Strahića bana petkom prepodne između pastisa i paneme. A od strane Reksa, Bubice, Žuće i Čerčile, ne tu Čerčile, e, isra se. Ako rastimo do ugla sa Francuskom i do Skadali, eto još 30 kazni, odnosno 500.000 dinara u budžetu grada, je li tako? Nažalost, podatak je tačan, ali tu ću staviti tačku jer sam na nekim društvenim mrežama i dobio pretnje, ja sam ih shvatio šaljivo. Potpisali su mi se kao kučkarska mafija Srbije da više ne insistiram da komunalci rade svoj posao, odnosno naplaćaju kazne za neodgovorno šetanje ljubimaca. Nahuška će Bubicu na tebe. Vrlo verovatno. I konačno, koliko je tačno stavki iz strategije održivog rasta koja je doneta 2012. ispunjeno do danas?
Nažalost, ni jedna strategija istekla 2018. godine. Jedino ako je neki plus, moje kolege su univerziteta, profesori su ju uglavnom pisali, honorari su im isplaćeni za izradu strategije, pa eto, to je ispunjeno. Ni jedna! Jer nas za zaštitu životne sredine očigledno baš zabole. I da ne grešimo dušu, ne zabole nas samo za vreme ove vlasti, već trovanje traje mnogo duže, a ovi su to samo nastavili i podigli na još više nivo. Marko, ima li nam spasa i zašto ne? Spasa nam nema, ali propasti nećemo. Reče Pašić pre nekih stotina godina i negde u duhu te rečenice možda najbolji odgovor na tvoje pitanje. Ja jesam optimista, ne bih se zaista bavio ovom materijom da nisam optimista, ali sam umereni optimista. Ovu umerenost mi pre svega unosi izjave predsednika Republike. Jasno je da on donosi većinu odluka, a ne vlada Republike Srbije. I prosto mi je frapantno kada predsednik kaže da je Srbija zagađena, odnosno vazduh konkretno, 1-2 dana godišnja. Imamo podatak državnih institucija koje govore da je Beograd samo zagađen 150 dana godišnje, Valjevo 170 dana, Niš 140, 150. Dakle, podaci koji apsolutno odgovaraju istini. Takođe, ta umerenost u optimizmu mi unosi izjava predsednika da on nema problem s tim što se kineska prljava tehnologija seli u Srbiju, što se grade fabrike koje ne ispunjavaju u Kini ekološke standarde, što znači da je u mojoj državi niži stepen ekoloških standarda nego u Narodnoj Republici Kini. Stoga je taj moj optimizam umeren. Ja zaista ne mogu da verujem da iko u vlasti, i sam predsednik, i njegovi savjetodavci, premijerka, kogod, resorni ministri, veruju da će u Srbiji zaista mladi ljudi ostati, čak i ako im plata bude hipotetički za 5 godina 2000 evra, 3000 evra, ako njihovo dete koje planiraju kao porodica da dobiju, ima 70% šansi da dobije ozbiljno oboljenje do 7. godine života, bilo respiratorno, kardiovaskularno, kako god. Verujte, niko u Srbiji neće ostati sa tim rizikom, jer ne postoji rizik na osnovu kog možemo proceniti koliko vredi zdravlje, koliko vredi jedan život. I Srbija dok ne shvati tog, dok ova vlast, možda prosvećeni oblik neke ove vlasti ili neka naredna vlast to ne shvati, mi ćemo zaista tapkati u mestu u svim društvenim sferama. Što se tiče ekološke sfere, nećemo se maknuti ne sa ove mrtve tačke, već sa crne ekološke tačke, što nažalost u Evropi danas i jesmo. Marko, hvala ti puno. Preporuka građanima, nemojte disati. Dame i gospodo, Marko Vujić. Bum.